Sad kad se vratio kući, očekuje se da se predsednik Obama ponovo usredsredi na ekonomiju. Kako politika Sjedinjenih Država utiče na vaš svet? Veliki uzdah koji se proteklih dana čuo iz Londona bio je izraz olakšanja svetskih lidera koji su se dogovorili da se zajednički suprotstave globalnoj finansijskoj krizi i padu ekonomije. Predstavnici 29 najvećih ekonomija i ekonomije u razvoju došli su na samit takozvane grupe 20, podeljenih gledišta o oživljavanju rasta, trgovini i otvaranju novih radnih mesta usred najteže recesije u proteklih 70 godina. Posle velikog dogovaranja oni su obećali da će da obezbede više od milijarde dolara za međunarodne kreditne institucije da bi pomogli zemljama u ekonomskim nedaćama i podstakli trgovinu. Predsednik Barack Obama je rekao da je to prelomni trenutak na putu prema oporavku. U eri u kojoj su naše ekonomije povezanije nego ikada ranije, ceo svet je pogođen ovim razornim kretanjem nizbrdo i danas svetski lideri su uzvratili nezapamćenim nizom sveobuhvatnih i usaglašenih akcija, rekao je predsednik Obama. Članice grupe 20 su se također dogovorile o novom sistemu pravila i nadzora banaka, hedge fondova i drugih finansijskih institucija, čije delovanje podstaklo krizu. Mnogo posla će morati da se obavi kada se lideri vrate kući i počnu da pretvaraju svoje reči u dela. Ali stupanjem u Ujedinjeni front, oni su sada podstakli poverenje da će takva akcija biti preduzeta, što će biti presudno za ekonomski oporavak. Bio to kratak komentar o tome kako politika Sjedinjenih Država utiče na vaš svet.